Hvala puno. Uvaženi poslanici, želim da iskoristim priliku samo da vam se obratim, s obzirom da mi stiglo još jedno pismo od Dragana Đilasa, u kojem je rekao sledeće, citiraću, kaže da je Siniša Mali kukavički smanjio budžetsku podršku Univerzitetu u Beogradu, u budžetu za 2020. godinu, za 525 miliona dinara, da je zloupotrebio položaj ministra i da se na ovaj način osvetio Univerzitetu. Gospodine Đilas, bezočna laž, samo jedna u nizu vaših laži i vaših obmana. Treba da vas je sramota, ne samo zbog neznanja i zbog toga što obmanjujete građane Srbije, već zbog toga što lažete. Ja se nikad neću spustiti u vaše blato, ja se nikad neću spustiti na vaše grane, vi ovde polazite od sebe. Verovatno biste vi ovako reagovali i kukavički se nekom osvetili ni za šta. Ja to ne radim. Ja ću da nastavim da se borim protiv takvi kao što ste vi i da građanima Srbije radom, angažovanjem pokažem i dokažem svoje znanje. A da vam pokažem zašto i kako lažete. Dakle, rekli ste da je budžet za Univerzitet u Beogradu smanjen sa 19,2 na 18,7 milijardi dinara i da smo mi to kao vlada smanjili kroz budžet i budžetsku podršku. A onda pogledajte, gospodine Đilas, još jedan put taj budžet. Dakle, prihodi Univerziteta u Beogradu se sastoje iz dva dela. Podrška iz budžeta i sopstveni prihodi univerziteta. Podrška iz budžeta za 2019. godinu 10,4 milijarde. Podrška iz budžeta za 2020. godinu 11,3 milijarde. 804 miliona dinara više za sledeću godinu u odnosu na ovu godinu. Sopstveni prihodi se, gospodine Đilas, univerziteta smanjuju. Ali vi valjda znate i treba da pitate rukovodstvo univerziteta, njih znate bolje nego ja, zbog čega im se smanjuju sopstveni prihodi, pa im se ukupan budžet zbog toga smanjuje. Ali vlada Republike Srbije u budžetu je povećala podršku Beogradskom univerzitetu za 804 miliona dinara. Ceo budžet za prosvetu je veći. Dakle, 2020. budžet za prosvetu, za obrazovanje, za nauku 226,7 milijardi dinara. Ove godine je bio 211,7, dakle 15 milijardi dinara više za prosvetu i obrazovanje. Fond za inovacijenu delatnost, samo da dam nekoliko primera. Ove godine 1 milijardu i 100 miliona, sledeće godine 1 milijardu i 260 miliona. Centar za promociju nauke sa 101 na 108 miliona dinara. Fond za nauku, dupliran budžet sa 500 miliona dinara na 1 milijardu dinara. Gospodine Đilas, ja ću uvek podržati mlade, naše obrazovanje, našu prosvetu. Mi ćemo u nacionalnom investicionom planu obezbediti 500 miliona evra za stanove, za naše mlade. Već obezbeđujemo podsticaje za zapošljavanje, radimo na tome da nezaposlenost među mladima pada iz meseca u mesec, borimo se za njihovu bolju budućnost. Vi ste kukavica i vi ste veliki lažov. I treba da vas je stid da se bavite ovakvim neistinama i ovakvim lažima. Ali to vama služi. Tako ste opljačkali i građane Srbije za 619 miliona evra. Tako vaši prvi saradnici stavljaju svojim venčanim kumovima kese na glavu, dave ih i guše zbog para koji su ukrali i nelegalne gradnje u koji su učestvovali na Starom gradu. Vi se time ponosite i neka vam je. Ja ću da se borim i nastaviti da se borim, to sam rekao, protiv takvi kao što ste vi, protiv takve politike. I nikad neću da padnem u vaše blato i da spadnem na vaš nivo, jer ste vi u vašem saopštenju pošli od sebe. Ovako biste vi uradili. Ne, mi radimo drugačije. I veća podrška nauci i obrazovanju, jer to Srbija i to naša deca zaslužuju. Hvala puno.